da budu ukradim njihovo, a? Koji je bio fora da ukradim njihovo zapravo. Tako da bukvalno nikog ovde ne bi bilo da nije bilo mene. Grombi i Kaća, nadam se da ste zahvalni što sam vas muo, ja sam vas zaključio u tu sobu, tako da ove svadbe ne bi bilo da nije bilo mene. Ja ne mogu da potrošim ovaj razgovor. Koje se sad trenutno dešava, zato što, nego zato što smo jedne noći davne 2013. godine zatvorili Grombija i Kaću, izvinite, Srđana i Kaću u sobu, očekivajući da će oni izaći posle minut dva, međutim, oni su samo ugasili svetlo i ostali u sobi da vode vrlo dubokumne razgovore.